Baci je Ismi, to vatra. To, opet. Vidiš da je ušla voda u uši. Mir. Vidiš što doda. Nema od tog nabijanja ništa Ilija. Toga smota aparat, jesi vidio što ga smota? Sam si, mali, sam si. Bravo, bravo, idi. Ovo je za bilo najteže. Propustio čitavu. Nisam baš to nije bio. Evo VAR je bio tu, mogao pokazati.
Ja,